Strahinja, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koji je bio prvi tvoj utisak i raspoloženje kada si video bilbord. Zaista mi je bilo drago uopšte kad sam počeo školu, da nisam se zamišljala. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa mi slika nije bilo toliko teško jer sam imao podršku sa svojom bakom, sa svojom kažem. A kako su reagovali roditelji i prijatelji kada su te videli? Njima je bilo drago. Kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj poseban način rada? Ja mislim da nisam ništa posebno. Morao sam najviše da se posvetim prvo matematici, pa posle istoriji. Matematika mi je najlakše išla i zato mi je to bilo zanimljivo, a istorija najteža. Koje si predmete posebno voleo? Matematiku sam uvijek najviše voleo, a sad kad imamo fiziku i hemiju i to mi je zanimljivo. Postoje latinska izreka koja znači ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to bio i tvoj moto? Da, to mi je uvijek bila motivacija nekada da učim, da ne učim samo da to zaboravim kad prođe ispitivanje, nego i to radimo često bude zanimljivo. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kako si je savladao i da li je bilo teško? Pa nije bilo toliko teško kao što sam zamišljao. Malo smo umorni jer ima i kontrolnih i svih je bilo, ali život. Na koju stranu krećeš dalje? Idem u Niš, u gimnaziju Svetozar Marković. Kaži mi sad nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, imaš li neki hobi? Pa uglavnom sam za svojim kompjuterom i tu se edukujem dodatno ono što u školi vidim ili čujem, pa da nadogradim na to znanje. Često i programiram kompjuterom i to znam. I za kraj mi kaže neku tvoju želju ili savjet koju imaš da poručiš drugima. Pa imam da svim djacima i mojim vršnjacima i mlađim djacima da se više posvete gradivu, jer sam sad shvatio da ume da bude zanimljivo kad se unesemo u to gradivo i kad ga razumemo.